Hajmo satrat Belu. Hoćeš? Hajmo, drži Belu, pazi, nemoj udarit ba, ne seri. Igramo se s Belom, drži je. Drži je. Bravo, hod vam, hop. Ne, pazi, udarit ćeš je. Ba, đeš u zadnju nogu jebote, otac ludi. Hod vamo, sjenka. Hod vam, hod ljepoce. Hod, brzo. Bravo, hod. Hoćemo li malo ganjati? Ha? Hajmo li ganjati, drži. Hod, drži. Drži. Ma idi za zadnju nogu, boli me kurac. Bravo, drži je Bela. Sjenka. Hajmo je zgast, drži je. Drži. Bravo. Drži je, bravo. Drži je s ove strane. Drži. Tu je bona. Moj zaleđeni končić. Nemoj da me grickaš. Ujedi za zadnju nogu. Slobodno. Tu, moj idiote. Bravo, ljepoce.